jedan od najvažnijih šrafova elemenata u mehanizmu funkcionisanja grada, koliko je važno reći da su da sva i ove godine poslovi pozitivno, što imaju finansijsko poslovanje pozitivno, odmodalo da imamo 50% miliona dobiti, direktor je objasnio zbog HFE-a zašto se ta dobit prikazuje. Imaju 96,5% naplate, imaju plan investicija ostvaren i premašen, imaju 3600 metara u gradu, imaju 1700 metara zamene vodovodne infrastrukture u selima, imaju rekonstrukciju crpne stanice, kod javnog preduzeća Komunalac imaju 4 miliona dobiti, imaju nove cene rada troškovi solidarne pomoći, to ih takođe opterećuje. Imaju naplatu od 90%, što u selima nije slučaj, imaju naplatu od samo 35%, uz socijalnu cenu od 150 dinara. Investicije planirane, ostvarene u potpunosti i ono što malo ljudi pominje jeste radna snaga koja fali. Čini mi se da sam odgovorio, ispravit ću nakon prešli video, 10 radnika manje od potrebnih. To je takođe nešto što ide u prilog priznanju za njihov rad, što sa 10 ovim kapacitetima ostvaraju planove i te planove premašuju. To je takođe nešto što se ne vidi i ne čuje često, a što je jeste činjenica koja njih, da kažem, usporava, odnosno onemogućava da ostvare planove. Kod deponije imamo 29.000 tona otpada, imamo 3 miliona iskazane dobiti, imamo investiciju od 1,8 miliona evra, imamo plan kompostane, imamo plan primarne separacije o kojoj se sam mislio da pričam, ali je Boban dosta toga rekao, direktor Komunalca dosta toga rekao malo pre. Ono što je takođe važno reći, da ta mala dobit, makoliko bila mala, ona se vrlo domaćinski raspoređuje.